Molitva časnom i životvornom krstu Gospodnjem. Krst tvoj, Gospode, u kome tražim pribežište, neka mi bude most preko velike plamene reke. Neka njime uđem u život. Krst tvoj neka me prati pri tom strašnom prelasku, odgonići od mene mračne sile, i neka mi bude ključ i otvori rajska vrata, kako bih ušao u veselje, obradovao se i proslavio tvoju darežljivost, mnogo milostivi.